Ne, to je loš intro. I šta se radi, ljudi? Gamer 123 Gaming ovdje i danas ćemo igrati Hello Neighbor. Ja mislim da ste čuli za ovu igricu i mnogo je dobra. I ajde da krenemo da vidimo šta je sa ovu igricu. Ok, prvo idemo sa loading screen. Tik tak. Tik tak, tik tak, tik tak. Baš tako. Čekajte samo malo. Evo, sad možemo napokon da krenemo. Ok. Još se čitava. Malo treba da se čita za one stvari, objektivi, znate što pričam. Ok, zaboravim. Act 1. Imamo lopticu. Imamo dečaka koji trči. Ok. Ja, ovo smo mi. Šutnuli smo loptu. Wow. Idemo po loptu. To Neighbor. Ne. Ok, ajde da nastavimo sa lopticom, da jurimo. OMG! Lano se teleportovala loptica kod nas. A bila je tamo kod komšiju. A ne možeš, nemaš triko. Šta to bi? Pogledaj mu facu, majke. Evo ga Neighbora. Hvata neku ženu, ne. Hvata neku ženu. Šta radiš, komšija? Zdravo, komšija! Tako se zove igrica. Komšijo! Odakle ti taj ključ tu? I kako si stavio taj ključ, šta je? Kako se zove, nemam pojma. Ne! Ne! Trči! Ne! Ne mogu da trčim! Pa... Zaključao ženu! Ne! Komšijo! Kakav si? Zaključao si ženu. I ona još vrišti, ne mogu više ni da je slušam ovako. Jebote, ženu ćuti, više ne mogu da te... znači, šta trebamo da radimo? Jer ovo naša kuća. Ekstra. Ok. Pa kao što je uvek ljudi, trebamo da uđemo u Neighborinu kuću. Ajde da vidimo što trebamo da radimo. Šutno sam tu. Loptica. Ne, ovo nije lopta, ovo je kanta. Ovo je smeće. Zašto je držim u ruke, će mi smrde ruke. Šta je ovo? Komšija! Pogledaj ovo, pogledaj ja. Pogledajte ovo. Bam. Ne, komšija. Komšija, izvini. Idem ja vam u moju kuću, pusti me na miru. Gledamo sad komšiju. Gdje je naš komšija? Naš komšija je nestao. Ja, ljudi, šta ćemo da radimo? Naš komšija je nestao. Znači, ja mislim, ja sam gledao malo hintovi, zato, mislim, igrao sam malo ovu igricu, zato, izvinite, ja znam malo šta treba ovdje da se radi. Mislim, da, ovdje trebam da se popnemo gore. Ne, evo ga komšija, čujem ga. Ja komšija. Ja čujem komšiju. Ok, u kući. Ne! Ne! Čujem ga. Loše. Ja, sad me vidi. Skup! Ja. Ok, šta ovdje treba? Soba. Komšija će da uđe.
Evo vidi taj lepac već. Bože, kolika velika ova slika, što će ti ovolika velika slika? Šta je ovo? Ne mogu da uđem. Kako ne mogu da uđem? Evo ga. Šta je ovo? Šta je ovo radio? Žuti ključ. To smo otključali, ekstra. Što sad trebamo? Aha. Ovo se konektovalo ovdje. I ovo. Čuo sam nešto da se otvorilo. Ok. Nešto se otvorilo, ljudi. Nemam pojma šta je. Idemo da vidimo šta smo otvorili. Evo ga! Evo ga naš komšija, sad naš Juri. Kako da se popnem ovdje gore? Čekaj, mogu ovdje jedan se. Ušli smo u njegovicu. Ne, ulazi u kuću, bolje da bežimo. Ne. Komšija voli da slomiva prozore. Evo što je radio. Trebam da ja iskršim ovaj prozor. Evo ga komšija. Ne. Komšija, ostavi me na miru. Komšija. Što mu bacim kutiju. Ja mislim on će ući u kuću. Ajmo da vidimo nešto da li je ovdje. Ništa. Ovdje. Ništa. U frižideru. Neki kikar. Ne. To ne može da se otvori. Naravno zato što. Jabuka. Njam. Mleko. Zove se Kilm. Ne zove se Milk nego Kilm. Oni ne vole copyright. Ne. Ne tu. Eno ga napolje. Da vidimo što možemo mi ovdje da nađemo. Ne. Ona vraća se u svoju kuću. Ok, vraća se u svoju kuću. Ne, eno ga! Vidio sam ga. Šta je ovo? Loptica. Vidio ono. Ne mogu da vidim. Tako ću. Ne, komšija! Juri me komšija, bežimo! Ne moram mi bacaš stvari. Komšija, ostavi me na miru. Komšija! Dođuvao je ladno, oh my god, MLG komšija. Ovo je baca paradajz. Kako možeš da mi bacaš? Šta je ovo? Ovo je novo. Šta je ovo? Da. Ne! Komšija! Koga si zgrobio? Stavim! Ubit ću te. Ne, to nije uspjelo. Ubit ću te sa ovaj usisivač. Nije ni onako usisivač. Zaboravio sam kako se zove. Kako lovno sranje. Ne, komšija. Ne! Skače! Ne! Komšija! Komšija se... Ne! Nas je patio komšija! Šta je ovo? Shiny. Evo. Vidi, naš komšija ima glas. Čujem je ženu. Ali ne vidi se žena, nije žena unutra.
Čekaj, vidio sam ženu, 2 neighbora, what the fuck? Okej. O, komšija! Što bi? Si dobro, brate? Očigledno joj žena crkla u auto. Baš mi je žao za komšiju. Komšija! Ne brini, sve će biti u redu. Baš mi je žao za komšiju. O, čujem kako gleda televizor i smije se. Šta je smiješno? Šta gledaš? Gledaš one smiješne snimce na televizoru. Da, čuje se kako ga smije. Jer ga vi čujete kako se smije. Očigledno ne, zato pošto ovdje je manji glas. O ne, komšija. Ja, komšija dolazi. Šta je ovo? Ključ. Ovdje piše ključ za auto. Jer to znači mogu da vozim komšijin auto. Ne komšija, šalio sam se, šalio. Ja sam dete da vozim kola. Komšijo, vraćaj se u svoju kuću, ne idi na vamo. Ovdje ne smiješ, ili inače zovem policiju. Ako dođeš ovdje, ovdje ti je linija, znaš li? Okej. Ključane su ko? Otključio sam ko, šta ovdje? Otključio jebote. Evo ga! Magnet! Wow! Našli smo magnet. Ja mislim ovaj ključ treba nam za nešto, onda ću da ga stavim ovdje. Ja mislim da znam gdje treba. Ja mislim ovdje treba. Kao i onoj iglici tamo. U Alpha 2 ako ste nekad igrali. Ja sam je vidio, ali nikad nisam je igrao. Ali vidio sam je i čuo sam je. Ok, znači, što treba? Daj mi to. Ne mogu da uzmem. Ajde ću uzmemo krobar. Ću uzmemo ovo. I možemo... Ne možemo. Ok. Ovo može da služi za... Stavit ću ovdje krobar za sad. Pošto ne znam što treba da radi. Mislim, nema buljice na ono. Što je ovo? Ključ. Zvunila me malo. Ok, eno naš komšija. Ok, sad samo trebam da uđemo. Ja mislim ne treba nam magnet, zato ću ga staviti ovdje. A treba ću da uzmem nešto da udarim komšiju. To je bilo loše. Yes! To! Unutra smo. Ok, ja mislim da smo previdjeli koga. Ovo znaš šta smrt to znači. Ajmo da vidimo šta to. Šta je on to? Sad je jedina šansa da vidimo ljudi. Šta? Šta? Zašto? O vidi, sam se kopa. Nova magija. Perfekt. Taj neighbor treba da stavi tu. O. Šta je ovo? Šta je ovo? O, pazi polako, oj. Crveni ključ, yes! Idemo još nešto ovdje. Ovdje gdje je sigurno dete spavalo ili deca. Ali ima 2 kreveta, ovdje to znači 2 deca.
Gitara. Sviramo gitaru. Bam. Moja glava. Pa vidi signal. Ja dolazim. Okej, naša samca. Ulazimo u njegov basement. Yes, to. U njegov basement smo, ljudi. Let's see what's in his basement. Kao što hoću da kažem, ajde da vidimo šta je u njegov basement. Ok. Popio sam malo sok. Ok. Šta je ovo? Kako ti stađemo? Čekaj. What? Čekaj, stani, da vidim nešto. Stani, what the fuck? Oh my god, prevara, ljudi! Čekaj, what? Ja mogu da uzmem ovu džinovsku. Ok, sad sigurno nešto. Šta je ovo? Struja? O, nekakva. O, televizor. Ja ni šalim, nisam ruski. Ok. Šta li? Jebem! Šta je ve ti? Usro me. Jebem. Ok. Ovo je cool. Ok. Šta je ovo? Ne vidim ništa. Šta je ovo? Flashlight. Ovo može da služi. Ajde da vidimo. Ajde, možemo ovo da otvorimo. Šta je ovo? Je ovdje televizor. Ok. Šta? Zaključana struja. Očigledno trebamo da isključimo struju da bi mogli da idemo. Vidi, zid. Ama da, je zaključano. Ok, ajmo onda da se vratimo. Isključimo struju, onako sad imam flashlight, zato je ekstra. Možda neki shadow ga ili nešto. Ajmo da isključimo struju. Tako. Ok, sad idemo da se vratimo. Mislim ovdje. Onda ovdje. Pa onda idemo vamo. Da, vamo. Što je taj zvuk? Koji je ovdje? Vidi! Otključano! Bio sam u pravu. Sada uključimo ovo. Exit! Ok. Sad nemam pojma gdje trebam da idemo. Valjda negdje trebam da idemo, ne znam gdje. Mislim ja nismo isti vamo pravo, da vidimo šta je vamo pravo. Nove stvari, wow. Eto, ok, to neću. Šta je be ti? Struja. Onda se vrati. Ne budem paziti. Šta je komšija ovdje? Jesi mislite komšija da nije ovdje? Gdje? Ne vidim
Ajde, barem sad znam što treba. Što nisam trčkarao? Što ne trčkam sad? Kada znam što treba. Mnogo bolje. Okej, ajmo vamo. Zato što ga čujem. Malo vrata je. Je li otključena ova? Jeste. To je ona soba, wow! Jedan generator. Evo ga! To! Yes! O? Beži! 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 Šta je ovo? Beži! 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 Ne! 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 Ufatio me! Ne! I, šta se desilo? Ufatio me komšija. I to znači... Act 2! Okej! Okej ljudi, to je za ovaj video. Act 2 ćemo u sljedećoj epizodi završimo i mi se vidimo u drugi video. Poz!